E sad, ideme zostrojić trojuholnik ako su dane dve strani, a uhol oproći jedna iz njih. Znači, prosim? Maće vitrijeć to čošće. Ali dočkaj, si uspeli nakreslić? Dobre, to je len pomoc, že bi sme mogli toto robić. Znači, na osnovu stava SSU konstruišemo trougl. Evo ga. Najpre da nacrtamo šta treba, to je jedan trougao ćemo nacrtati. Jedna linija, druga linija, treća linija. Neka ovde bude 6 cm, neka ovde bude 4,5 cm i neka ovde bude ugao 45 stepeni. Ono što će petaci raditi je sve osim konstrukcije trougla, a šestaci budu celi trojuholnik. Znamena, nakresni si, ne crtate vi ovaj trougao, vi ćete samo elemente. Dobro. E sad vi ovo krenete, šestaci i trougao treba da nacrtaju, a petaci samo ovo ovde. Prva stvar, moram da merim, 6 cm merim. Uzmete lenjir, mere i petaci i šestaci. Šeci kresli me prvki na usečka 6 cm AB. Evo ga. Šestim, da. Usečka BC 4,5, znači duž BC 4,5 cm. Dobro. Prva je 6. Prva je 6, druga je 4,5. Vidite, na crtežu ne mogu baš da pišem, pošto mi je neko uzeo kabel od grafičke table, pa crtam mišem. 6, 4,5 i još ovde ugao moramo da konstruišemo od 45 stepeni. Uradit ćemo to, evo ovako. Jedna prava i u sredinu te prave ću staviti, prava nema sredinu, ali otprilike, stavit ću šestar i nacrtat ću proizvoljan polukrug. Znači ovako, tu. To je to. A sada povećam otvor šestara, zaključam, jer se ne sme menjati, i iz jedne tačke kružnice i druge tačke kružnice nađem presek kružnih lukova. Znamena, aj z toho bodu kružnici, aj z tohto bodu kružnici, isti polomer, misli biti zapravenvo kružilo, tam maće zapravenvo, gdje god si chceš pihneš tam. Nijako len kružilom, on se sam i da. Znači, kad ubodete ovde šestar, tačka će se sama pojaviti. Kasnije možete da je obeležite nekim slovom kad radite u svesci, ovde ne treba. I sada crtamo duž iste tačke do tačke preseka, evo do ovde. To je... Prosim? E pa čemu ja možem, nađi joj. Ovo je pomoćna od 90 stepeni. E sada kad sam nacrtao 90 delim na pola. Znamena, napolje delim, zmešim toto kružilo. Evo ga, napriklad takto. A teraz pomedzi tu pritisni lenjir pa će se pojaviti. Aj, tu. Napravili smo simetralu ugla od 90 stepeni, znamena, pođeli sme uhol 90 stupnjovi na dve rovnake časti, ešte mislim poćahnuć pol prijanku. Oho, toto je njih pol prijanka. Oho. Ne, sad ne mogu da obrišem ovu liniju. Ako? Toto, možeš vratiť, ale njezo čiera to, čo je ceruskov. Len to, čo sa uhli tieto. Znamená, ja teraz ťato myslím zas. Prosím. Tak, ale toto ja robím zas. Tu, aj tu. Aj to je 30, ale teraz táto čiara mi tu zavadza, neviem, ako ju vytriem.
To sa nje da na tejto, čo je besplatnej verziji, na tejto zadarmo njemôž. Tak myslím, teraz nakresliť ešte raz, Adam sa bude vidieť. Ovo ovde je 30 stepeni. Ne 30, 45 crtamo, to je 45. Znači 90 na pola je 45. Tak táto tu časť je 45 stupňov. Odtiaľ potiaľ. Teraz ideme kresliť, preniesť vlastne toto, čo máme. Počinjemo od tačke A, bod A, aj jednu úsečku sem si dáme, takto kreslim polprijanku. Tu je tačka A. Merim dužinu šestarom 6. Evo ovako merim 6 i prenesem 6 u tačku A. Dobijem tačku. Kružilom prenašame úsečku 6 cm, prenesieme sem. Týchto 6 sme preniesli na novú úsečku. Moraš da izmeriš tých 6 levo, na týchto 6 meráte a potom len prenesiete. Ovo ovde merim i onda samo prebacim tu. Roso, ovde, gledaj tamo, to izmeriš i staviš tu. Tako. I onda povučeš liniju, za vrh šestara uzmeš, tako. Nema veze što je dugačko, ne smeta to ništa. Dobro. Teraz prenašame ugol do vrholu A. Prenosimo ugao. Kako? Zabodemo u teme ovog ugla, posebno petaci gledaj. Znači ovo ovde merim sada, zaključam. Ako ga nemaš, nacrtaj ga uglomerom ako nisi stigo da konstruišeš, jer mi konstrukcije još ne znamo uglova, ni ne morate da znate. Znate simetralu, ali nije bitno, možete i uglomerom da nacrtate 45 i prenesete kružni luk ovamo. Isti kruh, tento tu, Mabić, aj tu. Onda merimo dužinu tetive, otključam i izmerim ugao 45 stepeni do ove linije, zaključam, prenesem tu. Stavim presek. Znači ovo, ovde, 45 treba da bude. Ovamo, odavde, ovamo, to je to. Sklonim šestar, poćanjem cez bod A, aj dostati bod. Vidiš tu točjarku? Tu sam dostao, ešte raz ukažem ako. Na kružilom sam išao sjato sem. Teraz keď som dostal ten bod, poćahol som polprijanku z bodu A i sad, koliko je dugačko ovo BC? 4,5. Onda opet šestarom merim tih 4,5 tu, prenjesijeme, ključam i stavim u tačku B. Čo se stava? Vidite čo se stalo. Gdje je pretlo? Evo vidite, gdje je preseklo? Jednom tu, a drugi put tu. Koliko onda imamo rešenja u stvari? 2. Tu bi... Prosim? Takvo voračo bi malo bići. Šta je Nikola, na traške si ga ukrenuo? Nema veze. Ne, ja teo da obrišem neku igru, Obriši sve, a? Šta ćemo? Takže, jeden výsledok, prosim? Pa nije dvoležitvo, lebo si nje zostroju presnje. Evo ga, jedno rešenje je trougao A, B, C, a drugo rešenje ću napraviti crvenom bojom.
Znači, odavde do ovde. Ovo je neka nova tačka C1. Znamena, jedan trojuholnik je ABC, a drugo rješenje je ABC1. Tak máme dve rješenja. Dva rješenja smo dobili. Keď bi táto úsečka BC bola kraćija, tak bi nje prečinalo nigdje. Nje bolo bi rješenje. Ak bi bola presnje 4 cm, tak bi len dotklo, a bolo bi jedno rješenje, a ak je viac ako 4, tak mám dve rješenja. Bod C a i bod C1. Znači dva rješenja imam ako se preseče